Prijatelj emisije Merkur osiguranje. Osiguravamo najvrednije. Osiguravamo život. Ja sam odmah imao nameru da se najozbiljnije bavim karikaturom, da mi karikatura bude ne ljubavnica, ne hobi, nego žena, nekome kome ću potpuno da se posvetim. 70-ih, zaista je to bilo vreme kad je trebalo imati izvesnu pronicljivost i snalaziti se u nekakvim vremenima jednopartijskih, ali rekao bih ipak demokratskim. Imali smo pasoše, putovali smo, zaista smo živjeli sjajno i bila je sjajna atmosfera i bio sam dobio odrešene ruke da crtam šta ja hoću i čini mi se da sam tu uneo jedan novi duh, jednu slobodu izraza i u tom mentalnom, da kažem, smislu, a i u grafičkom služio sam, čini mi se, prvi i u nekim svetskim relacijama, jednim pointilističkim stilom koji se odlično ponašao u štampi, bilo da se crtež smanji ili poveća kao plakat, on je dobro izgledao i ja sam to koristio i prodao pod Amerikancima kao jednu inovaciju koja je za njih bila relativno nova. Tad sam dobio 77. i Pjera kao najmlađi dobitnik Pjera, 27 i nešto godina, za crtež ovog klesača, čoveka koji sam sebe kleše, mada to u stvari nije bila karikatura za konkurs, to je bila ilustracija iz dve slike, tako da sam ja 77. i napravio jednu, po meni, jako dobru ilustraciju gde je čitalac čita novine i te novine gore. To je, mislim, baš u kontekstu ovog i same reči ilustracije, jedna univerzalna poruka, novine kratko traju, one se bave gorućim problemima i igra reči, osvetljavaju, neko se tu i oprži, neko se tu prođe bolje ili lošije i već dnevne sutradan nestaju ili nedeljne i zamenjuju ih nove vesti i novi komentari. Meni je politika, to je s njim, bila druga kuća, ja sam tamo našao i vrlo brzo dobio jedan svoj prostor na 16. spratu, povukao sam se malo usamio u dokumentaciji, to su mi dozvolili, to je bio neki mali moj atelje i tu sam stvarao sa jednim pogledom onako na grad. Ja sam, znači, tu štampu zaista imao ovako u malom prstu. Pravio sam i neke kopije posebne koje tada niko nije, čini mi se, u svetu pravio, zahvaljujući toj nekoj prohodnosti, poznavajući reprofotografiju, pravio sam, to su sad neke tehničke cake, reprofotografiju, kontrastne filmove, pa sam ih onda u fotolaboratoriji pravio kao kontakopije na dokument kontrastnom papiru. Tada nije bilo fotokopira aparata kao sada. I sa takvim kopijama sam ja, recimo, otišao u New York Times i oni su se čudili šta je to, kakav je ovo fantastičan kvalitet, pa gledaju onako na staklo, pa pipaju. Pa bio sam ovako, zvuči apsurdno, u tehnološkoj prednosti u odnosu na Amerikance. Tada sam, zahvaljujući tim sjajnim kopijama, i mogao da objavljujem kod njih, čak i ako nisam bio u New Yorku, a bio sam jedno 5-6 puta, ili sam im slao iz Beograda, zahvaljujući, kažem, to jednom grafičkom znanju i jednom okolnosti te politikine kuće kao celine. Prijatelj emisije Merkur osiguranje. Osiguravamo najvrednije. Osiguravamo život.